Okay, thank you very much for coming tonight, today, whenever. So we start to make, can you say? It's gone. It's gone, it ran away. Then I'll stay home. Like this. Super funny video. So sorry to escape quickly. Well, when we start to planify the lectures and the talk for this very rest of the month, quickly with Maya, we thought that we have to include rock because rock concerts, gigs and shooting because it's part of the photography. And well, mainly was one person, very important person with who to talk. Maya. Then God, she accepted the proposal. Thank you. And well, finally we had exhibition of rock for first time. Last year we didn't have, we had one. Today you're told. Probably next time any practice in somewhere, next year? This year. Yes. 22nd of June, gallery in Venice. Super. Okay, we'll publish about when you give us information. Okay, hvala Davidu na pozivu. Eto, čudna stvar je da u stvari žena predstavlja ovog puta ili uopšte sad rock'n'roll fotografiju u Srbiji ili uopšte, pošto žena u roku ima mnogo, a i u rock fotografiji. Danas, eto, u rock fotografiji ima dosta žena i mislim da je to dobra pojava, jer ja kad sam počela radim pre jedno 15 godina, bilo je možda jedna prisutna i to za neke velike redakcije. Pre mene, naravno, svaka čast i veličini i upornosti i trajnosti Goranke Matić. Ja imam klasično likovno obrazovanje, a što se tiče fotografije, počela sam, mislim, u kući, jer da moja majka se bavi fotografijom, otac je takođe fotografisao, ali prosto jedan kontakt, u stvari sa neke dizajnerske strane celog života je taj moj glavni možda kontakt, jer mnogo puta sam prisustila izradi raznih fotomonografija, biranju fotografija, učestvovala u tome u svom životu i mislim da je to jedna dobra bila škola. Moje neke bazične škole što se tiče fotografije, pa eto, počela sam sa 12 godina, sam prvi film razvila u osnovnoj školi na fotosekciji, onda mi je otac napravio neku fotolaboratoriju, odakle sa 15 godina nisam izašla uopšte 3 dana, pa sam imala onda 39 temperaturu zbog trovanja. U dizajnerskoj školi smo naravno imali fotografiju, upisala sam slikarstvo na likovnoj akademiji i tu više fotografiju nisam imala, ali sam preko dana crtala i slikala u klasi, a noću sam bila u fotolaboratoriji i razvijala filmovi i fotografije bar prve 2 godine na fakultetu. Još jedino neko školovanje zvanično sam imala na master studijama iz grafičkog dizajna godinu dana što se tiče fotografije. Magistrirala sam slikarstvo i to mozaik. Danas sam na 15 godina posle magistrature sam upisala doktorske studije na primenjeno i to je to što se tiče nekog školovanja. Znači danas sam na doktorskim, završam godinu doktorskih studija. Inače sam profesor na Visokoj školi strukovnih studija Beogradska politehnika, svojevremeno na istoriji dizajna i istoriji umetnosti, a sada na grafičkom dizajnu poslednjih skoro 10 godina. To je neka ta moja osnovna biografija. Što se tiče rock fotografije, pa to su bili neki početci od 90 godina, usput, kad se mogla nešto slikam, analogno, filmovi, crno-belo,
preko, naravno uvek su muškarci bili podobniji da to rade nego žensko, ali eto, mislim da sam posle 2002. godine bila dovoljno, pošto sam počela trenerom marčevanja, agresivna i uporna, da ja budem ta koja će da fotografiše i da se izborim za to neko svoje mesto i da imam snagu, u stvari, zahvaljujući, eto da kažem, borilačkom sportu, u stvari, da mogu da izdržim uslove u kojima mi ovde radimo u Srbiji, da ne kažem da su uopšte idealni, prvo su ponekad opasni i znači se usudim da to radim i da mogu kondicionalno da izdržim danas ono što danas radim, a to je da sam zvanični fotograf Nene Belana Filmensa, hrvatskog kantautora i da radim njegove koncerte po 3,5 sata bez pauze. Što se tiče izložbi, što se tiče, da kažemo, nekog tog objavljivanja, pa moj brat David i ja smo 2005. godine pokrenuli jedan portal, internet portal, jedan od dva tadašnja internet portala, možda prvi smo bili, znači Pop i David Sub Rock Art, koji su se bavili muzikom, muzičkim dešavanjem. U to vreme nije postojao jedan časopis u ovoj zemlji kao što to ni danas, ne postoji ni jedan časopis štampani koji objavljuje bilo što je vezano za muziku, pa ne mora bude samo rock'n'roll, nego bude malo i šire. I ta dva portala su praktično pokrenuta, mi smo obrađivali, da kažemo, malo tvrđi zvuk, Pop Box, malo drugačiju scenu. U Pop Boxu je fotograf bio moj kolega s kojim ja izložim dan danas, i ovo što smo David Požado i ja sad najavili da izložba 22. juna u Kapetaniji u Zemunu. Stanislav i ja slavimo 10 godina naše zajedničke izlagačke aktivnosti. Eto, to je bio Stanislav i to sam ja bila za Sub Rock Art. Tada, što se tiče fotografije, dopunjavali smo se. Kad on nije nešto stizao, ja bih dala za Pop Box, kad ja nisam stigla, on bih dala za naš portal i tako smo kroz tu neku aktivnost stvari održali uopšte ideju o postojanju rock scene u Srbiji, jer to nigde nije moglo da se vidi. Niti u jednim novinama praktično, niti bilo gde. 2007. smo napravili prvu izložbu Rock Momenti sa idejom da pokažemo da se Beograd otvorio ponovo svetu i da se ponovo počelo da se dešavaju neki nastupi stranih izvođača. Znači, odjednom smo imali 2006. godine i 2007. pune ruke posle, da sa koncertima koje smo pratili i tada smo se nekako pronašli, Aleksandar Zec, Stanislav Milojković i ja, i napravili smo jedan dobar broj izložbi, ne znam, 6 ili 7 izložbi 2007. i 2008. pa čak smo imali izložbu i u Puli 2007. godine. Imali smo u Banja Luci, znači to je neki iskorak van Srbije bio u tom trenutku što se tiče te izlagačke aktivnosti. Vesnac je postao da napustio, u smislu da nije više želeo da izlaže, već da se više bavi videom, ali Stanislav i ja smo do sada isterali 16 izložbi zajedno, širom Srbije. 2014. i 2015. su nam bile zaista ovako ekskluzivne, ove godine slavimo tih naših 10 godina zajedničkom izložbom. To je neka sad biografija. Zašto se mi bavimo rock fotografijom? Pošto je kolega Ilija Savić priča da kod fotografije u ovoj zemlji ne može da se živi. Od koncertne fotografije uopšte ne može se živi, znači možete samo da ulažete, pa
Svakako da je to ljubav prema rock'n'rollu, prema muzici, prema događaju tog tipa, prema nečemu što se dobija, i prema svim tim izvođačima, to što je nas nateralo u stvari da svoje noći potrošimo na datim mestima, gurajući se, udarajući, dišući na škrge i tako dalje. Svakako da smo dobili veliko bogatstvo raznih divnih trenutaka, velika prijateljstva. Meni je to još jedan od razloga zašto se mi bavim, znači sam imala priliku da upoznam mnoge muzičare i da se na kraju krajeva i družim sa nekim meni značajnim i velikim ljudima. Što se tiče same fotografije, pa ja pošto pričam sad i negdje od Stanislava ime, pošto zajedno se prosto tu negde eksponiramo, mi nismo nikada vršili nikakve manipulacije na fotografijama. Znači, naše fotografije su baš autentičan neki naš doživljaj i ono što mi osjećamo i ono kako mi vidimo taj neki koncert, kako mi doživljavamo te aktere. Znači, prosto su autentični dokumenti, a ono što možda negde jeste drugačije i prosto da smatram da nije čista dokumentarna fotografija, svakako jeste jedan poriv da tu likovno fotografija doživi na pravi način, znači da se prosto vidi svetlo i boja i da postoji izraz, da se uđe u karakter, da se možda uđe u čas podsvest onog koji je na sceni, da se prosto čovjek poistoveti sa tim koji nastupa. Znači, smatram da bi se postigao rezultat neki malo izvan nekih osnovnih, dokumentarnih formi tu, da je potrebno da budete potpuno uneti, da budete potpuno prisutni i da prosto živite taj trenutak maksimalno zajedno sa tim ljudima koji su na sceni. Posvećenost, upornost, radi i tako dalje su ono što prisustvo. Treba biti prisutan, treba biti istrajan u tom prisustvu. Mislim da je ono što se dobija, kao što sam već rekla, veliko. Zašto rock'n'roll? Pa rock'n'roll je bila najveća kulturna revolucija 50 godina prošlog veka i prosto jedna promjena u društvu koja je donela mnoge slobode, drugačiji način razmišljanja i to ono što je najznačajnije, prosto prelaženje granica. Zato smo mi tu da bismo potvrdili postojanje toga i dalje i da bismo dali značaj neki samoj toj muzici i tim snažnim individualcima i ličnostima koji se tom muzikom bave i koji prosto žive jedan takav život. Ja ću vam pokazati sad neke fotografije koje su možda meni bile zanimljive, koje su se našle na izložbama, neke će se tek naći na predstavničnim izložbama. Ja sam podelila po nekim grupacijama, pošto sam žela u stvari da pokažem šta se sve razlikuje kod kakve vrste fotografije, znači od nečeg što je novinska fotografija, šta može da ide u novine, zašto nešto ne može da ide u novine, šta može da ide samo na izložbu ili na web, na primer, to su razlike u pristupu, u
proces snimanju, šta vi morate da snimite ili ne. Ono što je za novinu svakako obavezno, vi radite pod veštačkim svetlom, pod veštačkim osvetljenjem u nenormalnim uslovima uvek. Znači imamo 2 do 3 pesme mogućnosti nešto snima, osim kad radite kao zvanični fotograf pa snimate duže. To je neka druga situacija i to ću vam pokazati onda šta se morate da ispoštujete u toj situaciji. Za 10 ili za 5 minuta u gužvi sa ponekad i 50 kolega je zaista ovako teško raditi. Što se tiče novinske fotografije, znači šta možete ide u štampu, pošto ja jako puno imam iskustvo uopšte sa štampom i tako dalje, svakako da je značajno da ta fotografija mora da bude oštra, mora da ima boju lice ili delo boju kože. Znači, čim ode u neku drugu boju, nešto biste mogli da izložite na izložbi, što je zanimljivo za izložbu, to obično nije dobro za novine. Ono što, naravno, ako pričamo o nekom klasičnom obrazovanju, morate da se držite kompozicije i da pratite neke takve stvari. Znači, ovo su neke fotografije koje mogu da idu u novine, neke su išle. Ja danas, eto, već 3 godine ponekad objavljujem u Politikinom zabavniku, pa ćemo vidjeti onda i kako izgledaju te stranice u Politikinom zabavniku. Što se tiče Marilyn Manson, prvo su bio Iron Maiden pa Metallica, kao Marilyn Manson, zabranjeno mi je bilo fotografisanje koncerta, tako da sam ja snimila sa pola arene iz publike i fotografija je bila na izložbi Rock Momenti. Ovo je smanjena. Još nešto što je otprilike uvek lepa i prijatna i velika stvar, to je da izvođači budu zadovoljni s onim što ste uradili. Ja sam preko Davida imala priliku, Davida Varsabedijana, imala je priliku kad je bio u organizaciji koncerta, ne znam, Marki Ramona, da mogu da im dam fotografije posle koncerta i onda dobijete jednu divnu zahvalnost i pohvale za vaš rad. To je meni uvek bila velika stvar. Prosto ti ljudi umeju da primete i da reaguju na vaš rad. Fotografija je, na primjer, objavljena u Ilustrovnoj enciklopediji, Rock enciklopediji Petra Janjetovića, crno-bela, u Elektri na Beer Festu sa Perijem. Znači, to je po meni jedna, da kažemo, popriča novinska fotografija, meni likovno nije mnogo zanimljiva za izložbe, se plašim da će se naći na jednu uskoro i pored toga. To su neke situacije možda malo ekstremne koje sam žela da vidimo, pa i to Perije, Blackie Lawless iz Vostok koji se popeo na svoj mikrofon. Kako se zove njegov? Na Elvisa. Ovo je 2005 snimljeno. Retka pojava, opšte konservacijski stače, još da uspete da ga snimite. Pa, naš naružbeni prijatelj Đorđe Stjepović, koji se dobro penje na svoj konzervat. Pa onda opet ovaj isti kontrabasista u još jednom skoku. Opet drugari koji vole da pale
malo vatru na svojim koncertima ili svirkama, bolje rečeno, pošto je to obično u klubovima, zato što vidite i svetlo je tu uvek jako slabo, ali evo malo i vatre. Pa sad ja ovo što se tiče, na primjer, Gorana Bareta i majke sa ovog koncerta od cikla u Šibeniku prošle godine imam dosta drugih fotografija gde je boja kože normalna i tako dalje, meni je ova fotografija najinteresantnija za neku izložbu, gde je prosto to malo drugačije u koloru. Fotografija je izašla u Danasu, ali će biti i na izložbi. Znači, ponekad se desi da neka fotografija bude zanimljiva i za novine, a da bude zanimljiva i za izložbu. Ovo sam fotografisala u Jerevanu 2015. godine, ne iz fotopita, to je System of a Down za 100-godišnjicu genocida na Jermenima, koncert ispred 60.000 ljudi na Trgu Republike u Jerevanu. 18 kamera je prenosilo taj koncert direktno na preko Rolling Stone-a, tako da niko nije dobio fotoakreditaciju, a kiša je truškala sve vreme. Tako da sam ja srećna što sam uopšte išla u to da snimim. Ovo je čovjek za kog radim, već 2 godine ozbiljno, sa kojim radim, bolje rečeno, Neno Belan, za prošlogodišnje koncerta u Domovskom centru u Zagrebu, sa Josipom Jusef. To je fotografija koja je možda najviše objavljena prošle godine u Hrvatskoj, pa i ove, vezano za taj koncert. Šta je meni zanimljivo za izložbe? Pa to su više ovakve fotografije, koje su malo drugačije, koje možda nisu tehnički savršene, ali imaju atmosferu i drugačije svetlo, ali moram da kažem da su ove fotografije i jedna i druga prošle zvanični živi međunarodnog salona fotografije, tako da prosto, iako su možda negde netačne fotografski, one su opet imaju neki svoj kvalitet. Za novine svakako nisu nijedna od ovih fotografija koje vam sada pokazujem, zato što to prosto ne može se odštampa. Mogu i crno-bele verovatno da se koriste, ali u sniku, u boji je to problematično. Za ovu fotografiju sam dobila neku nagradu u 2008. godini i da mislim da mi je možda jedna od najboljih fotografija koje sam uradila, koje sam snimila. Ovdje ove fotografije zanimljiva samo zbog svetla, mislim, nešto drugo to nije značajno, ali ljudima je interesantno. Znači, volim da pustim da svetlo pojede malo i formu, to je interesantno, da igra svetla, a ova fotografija je meni bilo zanimljivo, meni je ona bila glavna za sad izložbu koju sam radila, znači bila na plakatu, a mi je bilo zanimljivo ove godine da su za najavu Belanovog koncerta u Zagrebu, znači poslednji udar koji su radili, 2 ili 3 nedelje sam izlazila svakog dana fotografije tamo i poslednji udar koji su radili s ovom fotografijom. Tako da je meni bilo jako veliko da neko, pošto juče baš Imre samo pričao kako se ovde tretira fotografija i koliko ima prostora za to,
i koje fotografije se objavljuju kakve. Meni je bilo veliko da neko uzme po meni najumetničkiju fotografiju sa koncerta koju sam ja poslala, eto tako da vide šta sam uspela da napravim, organizatorima, da sa tim vrši posljednju navalu na novine i da to prosto se pusti kao jedna od možda najvažnijih fotografija. Znači, prosto doživite jednu satisfakciju na taj način. Evo opet isti izvođač, ovo je Beer Fest i ovo je kiša koja pada na Beer Festu. Meni je zaista fotografija zanimljiva, pa iste kompozicije. Ovo je pre par dana u Splitu snimljeno. Ova fotografija je izašla opet u ilustrovanoj ekciju Rock enciklopediji u crno-belom izdanju. Bila je izlagana i na međunarodnom salonu fotografije osim na izložbama Rock Momenti. I ovo je rock'n'roll, nemojte se brinuti. Nisu bajke. Iggy Pop, 2007. godina. Ta fotografija Iggy Popa je bila i na izložbi fotografske sekcije Ulbusa koja se zvala Teo. Znači, to su sve fotografije, ovo što sam vam sad prikazala, koje ja ne bih dala za novine, ali bih ih izložila vrlo rado sve zajedno. Šta vam bendovi i organizatori traže? Pa, sad, bend vam traži malo, vole da imaju po nešto sa tonske probe. Evo, ovo je bilo moj radni prostor u Zagrebu ove godine, ovaj fotopis. Pa vole da imaju nešto pre nego što i kad izađu na binu, znači morate budete non stop. Iz njih vole da imaju totale, znači da se svi vide. Vole da imaju pojedinačne fotografije ili u paru. Vole da imaju, znači, konkretno, portret. Pa malo atmosferu i figuru, pa opet te razne sad goste koje imaju na koncertu da se to isprati. Martin Slavić. Pa onda ono što je obavezno da uradite za organizatora, to je da se popnite na vrh tribina i da snimite fotografiju. Takođe total. Pa malo stabine, a naravno ne da se šestite po bini, već da budete što tiši i što manje da se vidite. I ono što bend najviše voli, to sam da sad primetila, to je da imaju poklon. Znači, kad se klanjaju publici. Jedan primjer toga. Ovo je sad od pre nedelju dana tačno iz Splita. Znači, opet tonska proba. Pa malo smo napravili fotografiju u backstage-u koja je na kraju i objavljena. I sad naravno pojedinačne fotografije sa scenom, sa scenografijom, komunikacije između izvođača, ceo band. Ovo mi je okrenuto pogrešno. Pa onda scena sa bine, to bendovi, ja sam to primetila, bendovi vole i sami ponekad da ustane bubnjar pa snimi malo publiku i svoje kolege ispred.
fotografija objavljena iz ovog koncepta i naravno poklon, da to je ono što najviše vole da vidi. Opet, situacija s publikom, treba snimiti publiku i uopšte treba snimiti koliko publike tu ima. Znači, to je nešto što svakako ne spada u sferu mog interesovanja, ali to je ono što je potrebno da bi se negde obslužio, da tako kažemo, jedan koncept. Evo, sad ću da pokažem nešto kako to izgleda, u Politikinom zagodniku. Što se tiče objavljivanja fotografija, i da vidimo opet i koje fotografije tu dolaze, znači u obzir, od kompozicije preko boje kože, znači to je ono što je neophodno i ono oko čega uvek imate neki stres, osim ako je u pitanju u tom trenutku neki korektan tehnički urednik, to je da oni seku pola fotografije ili ono što je najznačajnije i neki moment koji je najznačajniji. Pa sad gospodin koji sedi ovde kaže, nazove fotografiju Srce kurca Tuje, a oni seku čitavu ruku koja pokazuje da se on druži za svoj grudni koš. To je ovdje, to su sad te neke situacije ili sa Stanetom je cela poenta ove fotografije bila u tom prstu. Onda ja sam prestala se nerviram. Davidovi su uvijek ilustracije i njegov tekst, pa sad fotografija je nekad manje zastupljena, zavisno od akrokave, da kažemo, lepote njegove ilustracije i tako dalje, od teksta, ali nekad te fotografije dođu i malo više do izražaja, kao što je opet situacija. Pa opet tu igraju i za novine Totali i pojedinačno, znači glavni frontman uvek je ono koji je najzanimljiviji. Fotografija je malo problematična, ova gornja moja, pošto je dosta žuta. Znači, ona već ispada iz tog nekog korektnog stanja za objavljivanje u novinama. Ma jok, ko je tad bio bolestan? Ove dve su prosto savršene što se tiče boje, pa i ove, Flash i Kennedy. A ova leva fotografija je meni jedna od omiljenih fotografija za grupu Testament. Sa, u stvari, njihovom fotografijom je išao i ovaj plakat, ovo moje izlaganje. Ali ta fotografija koja je išla na dosta izložbi, ona je bila jako problematična. Mislim, jako puno korekcija sam morala izvršiti u koloru da bi uopšte se usudila da je pustim za štampu, ali ona i dalje nije to što bi trebalo da bude za to. Prosto suviše žuta, koliko god da je tu bilo nekih intervencija. Ova pored je, mislim, dnevno svetlo, znači tu nemate već problem da vam reflektor boji kožu i tako dalje. Ona je na dnevnom svetlu i ona je sasvim prava jedna novinska fotografija. A što se tiče tih mojih objava, u Hrvatskoj ja naravno nemam tu dokumentaciju, jel da, u tom smislu iz štampe, ali evo imam sa interneta, pa je jako zanimljivo da vidimo neke fotografije ćete ih prepoznati, šta su sve objavljivali.
koliko sad je značajno za jednu grupu da ima kvalitetne fotografije i koje su aktuelne, s kojima mogu da prosto idu u promociju nastupa raznih, a naročito ako često nastupaju, pošto ovdje slučaj, znači da stalno imaju nešto sveže što mogu da, evo ovo je jedna od tih situacija gde su išli, znači u taj posljednji čas su gurnuli kroz Nobel, znači da prosto imaju stalno neki novi materijal koji mogu da koriste, da ne bude ta prezentacija dosadna i mislim da je to bitna stvar, znači mislim da je bitna stvar za promociju bilo čega da postoji dobra fotografija. Ovo je bio nastup na, mislim, za nastup na Fashion Selectionu pre mesec dana u Beogradu, pa je opet išla ova fotografija na moju veliku radost. Ja sam bila pre Nena Belana, bila sam 2007. godine pa do Sustine smrti zvanični fotograf Studij Idiota, pa ovo je jedna od mojih možda najznačajnijih fotografija koje sam napravila sa njihovih nastupa i ona sad je išla u Derma protekle 2 godine kao fotografija s kojim se najavljuje dokumentarac od svoje tuca i evo i fotografija koja je išla za kao objava za kompilaciju koju su koliko bendova uradilo? 20 i nešto bendova iz regiona kao omaž Studij Idiotima. Ruke u tom jednom, praktično čovjek kad stoji u tom položaju govori da je negdje spreman na sve i da je to sve i što njemu piše na toj majici antifašista, a naravno sve to ne bi bilo toliko dobro da nema ovog dima i svetla pozadnje. A i da nema opet sad ono što je postignuto je ta boja kože na toj fotografiji ipak koja se vidi. Evo ovdje imam par tih nekih primjera iz Janjatovićeve nove enciklopedije kako se fotografije sad izgledaju u crno-beloj varijanti. Obično i one neke nesrećne fotografije koje ovako nema što ni za što da upotrebite, kad se pretvore u crno-belo, one dobiju na kvalitetu, znači možete tu da ih izvučete. Svakako da kad se radi priprema za crno-belo, za štampu, mora da se uradi ozbiljna korekcija iz kolora u crno-belo, Pankrti 2007. godina i bilo je tu još neke fotografija sa novom, je bilo nekako značajnije da vam pokažem. Kolege moje, s kojima sam izlagala proteklih godina, Nemanja Đorđević, pa, da kažem, moj najveći ponos, pošto on mlađi od nas, neko koga sam ja upoznala 2008. na otvarne izložbe Rock Monumenta u SSS-u. Postoje jedan od meni najboljih rock fotografa u našoj zemlji i drago mi je što smo podelili galerijski prostor u protekle 2 godine. On 85. godište. Znate, može tu stalno neko da se pojavi
novi i tako dalje, treba izdržati to ono što sam rekla na početku, da opstati u tome, imati strpljenja i volje da se čovek tu time bavi i da bude prisutan, pa i da što Nemanja je ovo, na primjer, snimio u Zagrebu, uopšte ne snimio u Beogradu, znači da budete spremni, da uložite i vreme i novac i da odete da nešto snimite. Ako meni možda jedna od najboljih fotografija koja se desila u Srbiji, to je da je naš fotograf napravio, onda Vuk Madare nije bio u Srbiji, Nije. to je isto bio u Zagreb Zagrebu. in music. Tako ne mogu kažem u Srbiji, ali da je naš fotograf napravio. Meni je ona likovno potpuno fascinantna, znači, a događaj je izvanredan, da snimite nekog u skoku i da napravite i takav kadar i neku kompoziciju po dijagonali i da to bude u boji zaista sjajno i da prosto imate jedan gotov umetnički praktično putkav u fotografiji sa takvom scenom. Mi smo, evo mene brat istrenirao još tamo od početka 90. godina da nam ne bude teško da sedemo u autobus i da odemo na neki koncert van naše zemlje, jer to nam je bio jedini način da vidimo mnoge muzičare. Eto tako i danas nam nije teško da odemo da nešto pogledamo van Srbije ili da nekome odemo da snimimo koncert. Pa i Nemanji nije teško, znači da je on tu na nekom pravom putu, da opstane u tome i on je neki pravi urednik fotografije u Balkan Rock portalu već godinama, pa ima i neku zaleđenu što se tiče akreditacije. Raša Milojević je čovjek koji je bio osnovao nešto što se zove zvao, ROK, međunarodna izložba, međunarodni salon fotografije u Zaječaru i on je trajao negde od 2000, da kažemo, 4. godine do 2015. Poslednji taj salon je bio 2015. Pošto sam ja imala čast, osim što sam bila u žiriju da pišem i uvodni tekst, znači predlog katalogu za tu izložbu. Od tog nekog početka 2004. 5. godine taj salon je narastao, znači za nekih 5 zemalja, na primjer iz regiona koji su učestvovali, znači sa učesnicima iz 5 zemalja na učesnike iz 50 zemalja sveta. Naravno, nemojmo se lagati, oni su proširili teme, znači nije više bila samo rock fotografija, teško dobiti akreditacije, teško ući da se snimi, nema toga mnogo, redki fotografi koji to rade i što me posvećaju. Tako da su oni, da bi taj salon opstao uopšte uz tu zaječarsku gitarijadu, proširili teme, pa su davali i slobodne teme i tako dalje, pa onda vi tu i muzika, kao široku muzika, pa možete dati šta hoćete. Ali svakako da je taj salon živeo nekih 10 godina. Ja sam bila 2 godine, Danica, ja sam bili poslednje 2 godine u žiriju tog salona. I hoću da kažem da je stvar čast Raši Milojeviću iz Zaječara koji je to pokrenuo i koji je to radio. I zato smo prosto, nekako smo se mi kao rock momenti i taj zaječarski salon, nekako smo se bili udružili i izlagali zajedno. Oni su nas uvek podržavali kao autore, zvali nas da se prijavimo, da uđemo, da smo prosto provodili smo naravno selekciju žirija i sve to, ali su nas
pozivali da učestvujemo jer nije bilo nikad mnogo fotografa iz Srbije, uglavnom su to uvek bili stranci koji su kupili sve nagrade tog salona. Sad ja sam već prešla kod Stanislava Mojković. Moje čast i zadovoljstvo i sreća da mislim i dalje stojim pored tog čoveka u tom fotografskom smislu, da njega nije bilo ja ne bih opstala svakako u fotopisu kao žensko u ovoj zemlji. Jesmo se podržavali i pri snimanju, jesmo se uvek podržavali i on čovjek koji meni dužan već 10 godina. On je sa 17 godina napravio svoju prvu fotografiju Erika Claptona koja je tad bila i objavljena i to je već nekih, pa da kažemo, 30 i nešto godina da se on bavi koncertnom rock fotografijom. A zašto sad to spominjem, ako je neko bio juče na Imre ovom predavanju ovde od vas? Da, pa Imre je digo danas i rekao je u ovu danas tu radi 1,5 čoveka, ona polovina čoveka radi samo uveče i samo ono što on hoće. To je Stanislav, znači, mislim, prosto je u stvari negde divno da smo se mi izborili da radimo samo ono što mi hoćemo u fotografiji. Tako da, mislim, morala se, ja sam uče da ustanem i da kažem, ja ću pričam sutra malo o toj polovini čoveka koji radi samo uveče i samo ono što on hoće. Stanislav je meni bio interesantan zato što on sam bio realizovao nekih 30-ak već izložbi samostalno i on je prosto ima i dalje poriv da pravi izložbe, nema svako, znači to treba zaista biti negde nastrojen iz vladačkoj aktivnosti, tako da nas dvoje to zajedno radimo i prosto ono što smo uspeli da uradimo jeste da uđemo u muzeje sa našim izložbom, da uđemo u zvanične galerije i to vrlo galerije koje imaju strogu selekciju. Znači, uspeli smo da proteklih nekoliko godina, pa i više, ajde da kažemo proteklih 10 godina, da institucionalizujemo rock fotografiju kao nešto što je ravnopravni umetnički artefakt u galerijama i muzejima. Za mene je to značajno, što se ja sam na velikom umetnik i meni je to nešto što prosto neka moja borba je za to u ovoj zemlji. Tako šire, koliko je moguće. Zoran, moj sin, kolega koji je bio u upravnom odboru Fotosaveza Srbije, znači drži fotobor. Vrlo, po meni, jedan od možda najboljih fotografa, koga naravno zanima isto u većini slučajeva samo rock fotografija i svako od nas je znači veliki ljubitelj muzike i to je ono što je razlog zašto mi ulazimo tamo, zašto na kraju krajeva izdržavamo sve to, zašto opstemo. Bez te ljubavi cela ova priča ne bi postojala, a ono što je na kraju neki sad rezultat, mislim, ja ću vam pokazati malo ove kataloge par minuta, da vidim to su, eto i ovakvi naslovi koje uspevamo da dobijemo od strane novinara.
umetnost pozvune, očima foto, Lucija Tomijovinu. I evo, ono što je moj neki uspeh, o čemu je David pričao ove godine, da sam ja napravila u stvari sad za slavljenički koncert Nene Belana i Humansa 20 godina postojanja benda, inače njemu je 30 godina njegove karijere, ali dobro, 20 godina benda, imali su pravoslavljenički taj koncert u Zagrebu, zato ništa nismo uspjeli uradimo, ali imat ćemo u Rijeci izložbu ove godine, zato što uradim Beograd i prosto to ide zajedno znači sa koncertom. I onda tu imate jedno, evo, zadovoljstvo ovog tipa. Ako uspete, naravno, negdje da to i dobijete. Što se tiče tih Zaječarskog salona, ovo je samo dva kataloga sam donela, pa ko želi to može da pogledate, vidite kako su to bila izdanja. Što se tiče rock momenta, dok je još bio Aleksandar Zec s nama, mi smo, evo, ovo prva nam izložba bila u New Momentu 2007. godine, dali su nam termin od 2 nedelje, da bi kad su vidjeli kakva je navala i poseta bila, produžili izložbu na 2 meseca, a onda su mi skinule odnevu puru bukvalno. Više nije mogla da stojimo, da nosimo, oni bi htjeli još vidi tada da stoji. I onda smo odradili u te 2 godine, sledeće bila SKC 2008. maja, to skačilo sa mnom i sa ekipom i Davidom. To nam je bio katalog za tu izložbu, da bismo proteklih evo godina pravili, ovo je bilo nas 6, sveta, za nekih Dom omladine Beograda, Dom kulture Knjaževac, Narodni muzej Zaječar, Muzej rudarstva i metalurgije, Bor, Narodni muzej Vranje, 2014. 2015. Malo smo skratili katalog, a izložba je bila u SKC-u, u likovnom salonu Doma kulture iz Čačka, znači prošla zvaničnu selekciju, u Radu Beogom konaku u Zaječaru, u Novom Sadu, odakle 118 ja radili sami, to nam je Novi Sad radio katalog. I u galeriji koja je ovako poprilično se o njoj priča zato što je smenjena direktorka Slađana Petrović-Varagić. Znači, evo galerija koja pravi te godišnje kataloge ovog tipa, Gradska galerija Požega, evo rock momenti su bili zastupljeni u njihovom zvaničnom programu 2015. godine. I ovo moje posebno što sam mali katalog za praktično prigodnu izložbu koju sam imala za Nenada. Eto, to otprilike je bilo neko moje izlaganje za večeras, pa ne znam koje su vaše suštine. Da li nekog nešto zanima? Kako će to biti žena u roku, sigurno, što se ne zanima. Nemate pitanja. To pitanje uvek tako prođu. Ako ne pita ništa. Koji fotoaparat koji? Dobro, pa evo, ja sam fotografisala koncerte i ovo neće da otvori ovo. Mislim da ti je dole otvoreno već. Aha. Ovo je svašta otvoreno. Pa, ja nisam neko ko pridaje mnogo značaja fotoaparatu, ko što možete da vidite iz priloženog. Više pridajem značaj znanju
i svom obrazovanju koje imam i nekom osjećaju. Znači, radila sam od malena, od zenita, preko minulti, preko kontakta, znači kontakt sa nekim koji mislim da je, ne znam, što ga dobio nije od Nebojše Babićević, od je nekim drugog fotografa Davi dobio, na potom sam snimala neke koncerte, znači analogno 800 asa puširano na 1600, ovdje nije bilo 2005-2006 ništa da se kupi. Znači, ručno razvijani filmovi i tako dalje, vrlo problematično. U Beogradu vi danas nemate ni jedan klub koji ima normalno svetlo, znači imate 1 do 2 svetla. Od ozgo, ako imate sreću da se nešto od interesa dešava u Kali sportova ili u areni, možda ćete nešto normalno snimiti možda. Znači, moja velika sreća je što, verujte mi, što sam izašla sada da radim za negde drugde i da prosto mogu da snimim nešto malo kvalitetnije, normalnim uslovima. Znači, jako loše uslovi što se tiče svetla, prešla sam posle tih minulti analognih na 2006. kad se pojavio i po meni najbolji fotoaparat, prethodna neka verzija Olympusa, ovako, to je jedan moj fotoaparata, što snima video, sa kojim se snima, na primjer, onu Metaliku i još neke mnogo važne fotografije. A prethodni aparat je on koji se napravio za snimanje noću. To je bio prvi takav fotoaparat. Imao je 7,2 megapiksela, što je bilo mnogo tada, 2006. godine, i bio do 6 klasa, mnogo dobro da snima i većina fotografija koje se videli snimaju sa tim aparatom. Znači, isti ovakav poluprofesionalni kompaktni aparat da jedna dama može da drži ovako 2 sata do 3 sata ruke, jel tako, ako treba, a treba često da dignete ruke i da stojite tako. Znači, i sad mi je odmah brat Nikon, kog sad imam, posle godinu dana, on je dosta lak, znači ide nekih 1,5 kg, a 1,5 kg je moje oružje koje držim u ruci na mačivanju, prema tome treniram za to. Ne mogu da radim s težim fotoaparatima ovakve stvari, a smatram da je sumanuto, može svako me poklopi ko misli drugačije, da se uđe u fotopit sa 5.000 evra opremom i da vam pevač Sepulture polije aparat pivom, što mi danas kompliment rekao, znači kako ušao u fotopit, tako čovek lepo nas pogao nama ruka do ruke, a on celo čašu piva u naše aparate, a nam to je samo ovako, ajmo napolje. Onda u Zagrebu mi se slikaju 7. već sam slikala Kud idiote, a posle mi se svirali, ja sam naučila engleski, ja nisam mogla mrzim fotopita, bila sam jedan fotograf, znači nisam imala izlaz, dakle, mogla sam preko bine da izađem tamo, morala sam sve vreme da budem tamo, bez ikakvog mogućnosti da izađem. Bio je kamerman još pored mene iz Pule i to je bilo to na svoje i ništa više i završili, ja sam navodili koncert i bubnjar baci palicu i pogodi me u oči. Od svega, to su, od toga da ja pričam, jako su gadni uslovi, znači da smo doživjeli 2006. godine na Exitu, da su se fotografi potukli pre nego što smo ušli u fotopit, 50 fotografa na Billy Idolu, koji je tada bio u ekspanziji, koji je izbor novi album i to je bilo ogromno i oni su se potukli i srušili ogradu prema obezbeđenju. Obezbeđenje nije znalo što da radi, da bi se tukli kad su ušli u fotopit između sebe, znači objektivima, lakštovima i svim mogućim sredstvima. Ja se ne šalim. Znači, to su uslovi u kojima se radi do toga da sam ja dobila udarac u plečku na Bajavi 2006. godine od kamermana koji se namontio iza, pa onda udarci u glavu od divne publike na koncertima
na nekim koncertima dok su čekali, izvođači su nas zalivali pivom, policajci se gađali perecama, đubretom i tako dalje, pošto smo mi stajali isto tako čekajući izvođača. Eto, to su neki uslovi, zašto ja mislim da nema potrebe, prosto čovjek da rizikuje, ne znam nija šta, velike pare, a pošto se od ovoga ne zarađuje, onda mislim da je to još jedan raz. Možda grešim, ali ja nisam znači reporter, da radim za neku novinsku agenciju ili još šta pa da dobijem kanon ili neki fotoaparativni ikon, uglavnom su to kanoni za teleobjektivni i tako dalje i da imam se čim da radim. Znači, uglavnom oprema koju vidite kod fotoreportera u većim slučajima nije nikla nego redari. Ja bar tako znam. Još neko nasletite vi koleginice po oružju i po fotoaparatu. To je jedan najboljih mačeva, to je kod Đorđa. Teja i fotografije. Da, list je naravno uvek zabranjen za upotrebu. Zabranjen. Molim? Zabranjen. Naravno zabranjen. Zbog toga možete da izlezete napolje. Mi imamo vrlo stroga pravila ponašanja kad uđemo tamo i pre nego što uđemo tamo. Znači, vrlo smo pod obezbeđenjem iz više razloga, da ne uradimo neki gest koji ne smemo i da se nama nešto ne desi. Znači, ali imamo jako stroga pravila ponašanja, ne smemo ništa da uradimo van toga, van tih propisa i naravno blici prva stvar koja se tu zabranila. Između ostalog. Najbolje bi bilo da nas nema, mislim, ne mislim sad to negativno, najbolje bi bilo da se ne vidimo, eto, to je jedna stvar, to sam sad doživjela u Zagrebu kad se pravila ovaj koncert, da su imali fotografije, ja sam takođe imala taj isti dres, označeno da sam budem u crnom potpuno i svi fotografi su morali da budu u crnom. Da se ne bi videli na snimku koncerta i da ne bi smetali celi režim koncerta. To je kad imate režim. I ja sam uvek bila neko ko je rađe nosio crno, upravo da ne bi smetala publici, dok sam i neke koji su se oblačili što eksplicitnije da bi verovatno više privukli pažnju. Prosto, trebalo bi da se ne vidimo, znači trebalo bi da ne smetamo i da se ne vidimo. To je neki od uslova, koliko može. A najviše bi svi volili da nas uopšte nema, a onda da imaju fotografije. To bi prvo obezbeđenje volelo. Da, obezbeđenje bi to najviše volelo, znači nas najviše i mi smetamo u životu. A onda i publika, naravno. Da je obezbeđenje fotoaparat. To još nismo probali. Jer ima još neko da ispričam još neku gadost. Kome je kad upio i zašto. I zašto nije. Dobro. Jel ima neko neku zamrku? Da ste hteli da vidite nešto više? Ko želi da vidi nešto više, vas pozivam 20. juna u galeriju Stara Kapetanija na našu izložbu. To će biti objavljeno. Hvala. Hvala. Davide, do you want to close the festival?
Može.